Danas je 24. dan od kada je odlukom vlade Republike Srbije specijalna bolnica Merkur postala jedna od covid bolnica u kojoj je lečeno nešto više od 60 pacijenata pozitivnih na covid-19. Tokom sutrašnjeg dana nakon kontrolnog testiranja 17 pacijenata biće pušteno kućama, dok će preostali u dogovoru sa kriznim štabom vlade Republike Srbije i Zavodom za javno zdravlje Kraljevo biti preveženi u druge RH centre. Tim ruskih stručnjaka dezinfikovaće Novi Merkur, potvrdio je za Vrnjačku televiziju direktor specijalne bolnice Dejan Stanojević. 13. aprila specijalna bolnica Merkur postala je jedna od COVID bolnica u Srbiji u kojoj su se lečili zdravstveni radnici, pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova i Vojske Srbije koji su se zarazili koronavirusom na zadatku. Od predviđenih 120 pacijenata u ovoj bolnici protekle tri nedelje lečilo se do 50 zaraženih COVID-19. Prateći proceduru koju im je prosledilo Ministarstvo zdravlje i krizni štab Vlade Republike Srbije, U Merkoru su napravljene crvene i zelene zone, odnosno zona za dekontaminaciju zaposlenih. Preduzete su sve mere kako bi se zaštitilo zdravlje medicinskog i nemedicinskog osoblja. Da je ovaj deo posla odlično odrađen potvrđuje podatak da su samo dva zaposlena u ovoj ustanovi u prethodnom periodu bila pozitivna na COVID-19. S druge strane odlični uslovi koje je menadžment Merkura obezbedio onima koji su ovde bili smešteni za rezultat je imao otpuštanje onih koji su ozdravili odnosno na drugom kontrolnom uzorkovanju bili negativni na koronavirus već nakon 10 dana od dolaska u Vrnjačku banju Tokom današnjeg dana, po rečima direktora Dejana Stanojevića, još 17 pacijenata bit će uzorkovano. Njihovi rezultati stižu tokom sutrašnjeg dana, tako da su sa Zavodom za javno zdravlje Kraljeva organizovali povratak kućama pacijenata čiji kontrolni uzorci budu negativni. Ostali pacijenti koji se nalaze u specijalnoj bolnici Merkur do petka bit će preveženi u druge RH centre Srbije. Direktor Stanojević najavio je u petak dolazak ruskog tima koji će dezinfikovati Novi Merkur čime će ova ustanova prestati da bude covid bolnica. Nakon kompletnog dezinfikovanja po rečima Stanojevića, usledeće detaljne pripreme za nastavak sezone i za prijem pacijenata u dogovoru sa resornim ministarstvom. Merkur kao najznačajnija zdravstvena institucija u Srbiji za edukaciju dijabetičara za pacijente i goste biće spremna do polovine maja kao što je i planirano.